da imitiraš Đoleta Đoganija. A ne, dobro, ne imitiram ja poslednje vešto i Đoleta, ja tako volim da pevam tu pesmu. Čak sam jednom otpala tu pesmu, pa su me svi ljudi pitaju da sam trudna, ja te molim. Pa ti nisi trudna. Nisam. Pa što ne rečeš da ima nešto novo, ja? E se ti viđaš s Mirkom Vasiljević s vremena, vreći? Je, da, družim se, da, pozdrav za Mirka. Ajme, da baci mi malo Đoleta. A, joj, jednog lepog divnog dana izlazim iz studija, bacili smo par ideja, ritam prosto ubija. Ne ide mi se kući, luto bi po gradu, u glavi mi sto ideja, središu joj stradu. Kada iza ugla najlazi Vesna, ozore, nema smijena, prelepa i to mi svesna. Prilazi i kaže, e, treba da razgovaramo, sednemo i pričamo i lepo sedom. Ma ako ne mora, ja ne bi. A gde je to da kažem? Po dobro starom običaju počinjem da lažem. Jao, kao, baš ne mogu sad, moram da kupim stabilizator, katalizator, nekako, nekako. Moram da sad, vidiš, da što... Bravo! Jogar seu texto!